I sve to što radim, radim za razvoj, radim za razvoj. Nisam ja tip koji imam neke silne objekte, nešto tam po inostranstvu, avioni, kamioni, Londoni, to se ne. Ja imam firmu u Londonu koja može sutra, recimo, moja firma može da kupi u Londonu nekretninu, to se ne. Sve se ulaže u kompaniju, stvara se jedna dobra kompanija i ja u tome to me hrani. Ja u svojim godinama da razmišljam tako, ja bi se davno penzionisao, ali vjerujem, možda ne bi ni